Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jednu jako tužnu priču koja nas je sve pogodila. Zapravo to je prvi i drugi femicid koji se desio u ovoj godini u Srbiji i slučaj je jako potresan. A šta se to desilo u Beočinu 18. februara ove godine oko 20 časova? Tuga, pustoš oko kuće u Cara Lazara 56. Tu su sinoć nožem usmrćene dve žene, DR 47 i ČN 75. Nepoznati muški glas pozvao je policijsku stanicu Beočin i prijavio je da je ubio svoju bivšu suprugu i svoju bivšu taštu u naselju Rakovac u ulici Cara Lazara broj 56 i prekinuo je vezu. Ubrzo dolazi policija na navedenu adresu uz prisustvu naravno i hitne pomoći koju je odmah povela sa sobom i na samom ulazu kuće pronalaze mrtvu gospođu. Ubrzo posle toga policija na opšte zaprepašćenje pronalazi još jedno beživotno telo. A ko su bile ove dve žene? Gospođa na ulazu zvala se Nada Četnik i ona je bila vlasnik ove kuće. Nada Četnik rođena je 1948. godine. Odrastala je u jednom srećnom vremenu, završila je srednju školu i počela je da radi u jednom obdaništu kao servirka. Tamo je faktički istekla penziju. U toku tog svog rada postala je i majka kada je imala 28 godina, 1976. godine tačnije, rađa svoju ćerku Draganu i Dragana je odrastala sa svojom majkom, išla je isto u taj vrtić gde je majka i radila, kasnije je išla u osnovnu školu. Dragana je, siguran sam, upisala srednju školu u Novom Sadu, pošto je to najbliži veliki grad i u blizini je. I u toku tog školovanja ona je počela da izlazi sa svojim društvom po kafejima koji su bili popularni tih 90. godina. Naravno, grupacija tih mladih devojaka u tom periodu je isto imala neku svoju popularnu grupu momaka koju je volela. Da li su to bili navijači određenog fudbalskog kluba, da li su to bili pripadnici one takozvane heavy metal populacije momaka, da li su to bili neki punkeri ili možda skinci, to sada zavisi od opredeljenja same devojke, šta joj se više sviđa i od izbora njenih drugarica sa kojim se ona druži. Očigledno, Dragana je imala društvo koje je volelo skince. I ona se i zaljubila u jednog skinca. To je bio jedan momak koji je samo godinu dana bio stariji od nje, ali je već u tom periodu 90-ih važio za opasnog momka. A zapravo ko su skinsi? Skinsi su grupacija momaka koja ovde u Srbiji se oblači na jedan specifični način. Obično nose one martinke dole, zatim maskirne pantalone, vole da nose crne majice ili rolke, zavisno koje je godišnje doba, nose Spitfire jakne i šišaju se na nulu da bi izgledali što opasniji. Ova grupacija momaka je poznata po tome što ne samo po ovom svom stilu oblačenja, nego je uređena u jednom sistemu malte ne poluvojničkom. Tačno se zna ko je vođa njihove grupe, odnosno čopora, i oni su u grupi dosta opasni, zato što su obično pod dejstvom alkohola, obično piva, i vole da se sukobljavaju sa momcima iz drugog kraja, a koji nisu skinsi, i obično napadaju populaciju Roma. Njih posebno ne vole, kao u fazonu oni su obojeni i mi njih mrzimo. Tako da se u Srbiji, nažalost, u tim 90. godinama
desilo i nekoliko ubistava mladih Roma koje su Skinsi ubili. Naravno, mnogi su procesuirani zbog toga, ali to što su oni radili je krajnje, znači, devijantno i, nažalost, još uvek postoje ovake grupacije mladića koje se devijantno ponašaju, ali oni definitivno više nisu u modi. Polako izlaze iz mode, valjda svako vreme nosi svoje breme, ali tih 90. godina bili su itekako popularni. Brane Skins, odnosno Branislav, kako su ga zvali, važio je za opasnog momka u toj svojoj grupaciji Skinsa, koja se kretala na relaciji Novi Sad-Beočin i naravno bio je zapažen od Dragane i ona se zaljubila u njega. Osim što je voleo da se šiša na nulu, Brane Skins je voleo da crta kukaste krstove, kao i svi Skinsi. Voleo je da nosi ono anarhija i bio je poznat po žestokim tučama. Imao je stalno bokser i leptir nož. Važio je za opasnog momka. Sada, kako jedna fina Dragana je bacila oko na njega i kako se zaljubila u njega, to je sada neka druga priča, ali oni počinju da se zabavljaju i Dragana u tom zabavljanju ostaje trudna, odlučila je da se uda, dovodi Braneta Skinsa u svoju kuću u naselju Rakovac, pored Beočina, predstavlja ga svojoj mami Nadi i Dragana uskoro postaje gospođa Radić. Od samog početka ovaj brak je bio turbulentan. Brane nije voleo da radi. On je voleo da se mangupira sa svojim društvom, voleo je da pije pivo, odlazio je često za Novi Sad, nije ga zanimalo ništa od posla, bio je problematičan u smislu kafanskih tuča, sa komšijama tu iz Rakovca nije se svađao, oni su ga onako znali, nisu se nešto družili s njim, ali nisu ni imali problema. Tu u selu, u tim seoskim kafanama, nije pravio nikakve incidente, bar ne da oni znaju u tom periodu. Ubrzo, znači, sa Draganom dobija prvog sina, međutim, on nema nameru da počne da radi neki posao, Brane nastavlja po starom. On se onako mangupira, godinu dana je samo stariji od svoje supruge, smatra da je mlad za posao i da treba i dalje da nastavi druženje sa svojom ekipom Skinsa. Naravno, Dragana ga je volela, tolerisala u tome, a cela ta priča izdržavanja porodice svalila se na leđa gospođe Nade. Ona je radila kao servirka u jednom vrtiću u Sremskoj Kamenici, poznatiji kao Zmaj. Tamo je bila cenjena radnica i ona je svakog meseca donosila svoju platu i plaćala je obaveze koje ima prema državi i naravno davala je ostatak novca deci. Smatrala je da to tako treba. Ubrzo posle toga, nepune 2 godine, Dragana je ponovo ostala trudna, rađa i drugo dete, naravno Nada sve to finansira, izdržava, dok Brane Skins nema nameru i dalje da radi. On je i dalje problematičan, ide, znači, po novosadskim kafićima sa svojim društvom, pravi incidente, tuče se, odlazi na utakmice, svašta nešto radi, ima i brata, njegov brat nije deo ove priče, ali može da nam da neku indikaciju čime se sve i Brane Skins bavio. Sad, Brane Skins u tom periodu, a i kasnije, nema nikakvu krivičnu prijavu za recimo, vršenja krivičnih dela. Generalno, Brane Skins nije imao kriminogeni dosije u policiji Novog Sada, ponajmanje u policiji u Beočinu. On nije imao dosije da se bavio, recimo, dilovanjem droge, da se bavio nekim krađama, da se bavio nasilničkim ponašanjem ili bilo kojom drugom kriminogenom radnjom. Sada, ako se bavio, onda je očigledno znao to dobro da radi, pošto nije pao
u oko policiji i nije se našao kao predmet njihove obrade. Da neko decenijama bude na ulici od 90-ih pa do sada i da nije uhapšen kao diler droge, a navodno možda je to radio, to je već umetnost. Tako da ja sumnjam da se ovaj čovek, Branislav Radić, uopšte bavio tako nekim kriminogenim aktivnostima. Ako jeste i vi znate da je radio neku od ovih radnji, napišite to u vašim komentarima. Jer nigde nije, stavljeno da je ovaj čovek odgovarao za neko krivično delo tog tipa. Sada da je bio nasilnik, bio je. Ali ono što ima za njega, to je samo da je bio nasilnik u krugu porodice. Da li ga sada tamo neko iz straha nije prijavljivao što ga je prebio, ili on nikog nije tukao sem članova svoje familije, to je sada vrlo diskutabilno. Ja ne verujem da je to tako, ali generalno tako ispada. Jer ovaj momak, zapravo Brane Skins, je imao jedan pravi modus operandi jednog skinsa. I prosto ne verujem da je on bio onako leptirić i dobar momak. Međutim, ovaj čovek ima ženu, ima 2 sina, mlad je, u punoj je snazi, ne radi ništa. Oženjen je od svoje 20. godine i punih 28 godina on prstom nije mrdnuo. Nije pokušao da nađe nikakav posao. Kao da neko može da živi od vazduha. Meni to prosto sada nije jasno, ali to je tako. Šta se dešava sa njegovom suprugom Draganom? Naravno, majka Nada se žali Dragani i kaže: Dragana, ja zaista ne mogu više da izdržim ovu priču sama, moraš da se zaposliš. I Nada je zaposlila svoju ćerku Draganu u istoj firmi gde je radila. Doduše, ne kao servirku, nego kao spremačicu. I Dragana je taj posao prihvatila i važila je za dobru radnicu. Doduše, svi u Rakovcu govore da je Dragana bila izuzetno dobra osoba. Dragana je bila i jako lepa žena, baš onako lepa žena. Svi su je poštovali, ona je sa svima bila dobra. Međutim, imala je izuzetno veliki problem u braku. Nju je od samog početka te bračne zajednice njen suprug tukao. Zašto je to sve Dragana trpela, da li iz ljubavi ili je ona volela te opasne momke, pa ne znam, ljubav sve može da istrpi, ja prosto ne mogu da shvatim to, ali ona je navodno trpela porodično nasilje 20 i kusur godina. Deca su rasla, krenula su i u školu, ona i dalje bez razloga, kad god je neki problem, sve se svali na nju i dobije batine od svog Braneta supruga. Sada Brane Skins je hteo da njegova deca budu uzorna deca. Šta je on pod time podrazumevao, ja ne znam. Na koga bi oni to trebalo da se ugledaju? Na svoga oca, koji apsolutno nema ni dan radnog staža, niti mu je padalo na pamet da potraži bilo kakav posao. Bio je stalno problematičan, a to su odlično znala i deca. Oni su znali da on malte ne redovno tuče njihovu majku Draganu. I sada Dragana Radić radi kao spremačica, primi platu, donese kući i da svom suprugu. Naravno, neko će reći to je u redu, ali to po meni baš i nije normalno. To je ona trpela godinama i najverovatnije prekipelo njenoj mami Nadi 2017. godine i ona je došla u sukob sa svojim zetom. U smislu: zete, ti si generalno jedan parazit i novac koji sada tražiš da ideš da piješ tamo po nekim novosadskim kafanama, mi smo odlučile da kupimo deci patike. I tu sada ispada jedan veliki kuršlus, svađa,
Bane Skins tuče i svoju suprugu Draganu, a i svoju taštu Nadu. Tu se sada i najstariji sin, odnosno stariji sin, meša u tu svađu. Dolazi do jednog velikog kuršlusa u kome u jednom momentu Brane Skins vadi nož i ubada svog starijeg sina u ruku. Tašta Nada je prijavila policiji, ali samo je prijavila nasilje nad njom i nad ćerkom Draganom. Valjda u međusobnom dogovoru između nje i Dragane dogovorile su se da se ne prijavi onaj ubod nožem. Ja ne znam zašto su one to prećutale, ali to je pokušaj ubistva i najverovatnije bi policija tada preduzela neke adekvatnije mere protiv Braneta. Bilo kako bilo, oni su mu podneli krivičnu prijavu za ono što su gospođa Nada i Dragana prijavile i kasnije potvrdile na sudu. I zbog te prijave Brane Skins je osuđen na 10 meseci zatvora zbog nasilja u porodici. Taj zatvor je prešao u uslov, ja mislim, koji je trebao da traje 2 ili 3 godine, i u toku trajanja tog uslova Brane je napravio još jedan incident, zapravo pretukao je ponovo svoju taštu Nadu i njegovu suprugu Draganu. Naravno, sada Nada zove policiju, prijavljuje još jedno nasilje u porodici, policija dolazi, privodi Branislava, zapravo Braneta Skinsa, određuju mu pritvor i počinje suđenje. Zbog ovoga je dobio 2 godine i 2 meseca zatvora. I bezuslovno je morao istu kaznu da odleži. I Brane je ovu kaznu izdržao i izašao je januara meseca 2013. godine. Međutim, sud mu je odredio i zabranu prilaska supruzi. Znači, po odredbi suda, on nije smeo da priđe na manju razdaljinu od 100 metara svojoj supruzi Dragani Radić. U tom periodu, dok je bio u zatvoru, Dragana Radić je podnela zahtev za razvod i ona se razvodi od svog supruga Branislava. Brane Skins je zbog ove odluke njegove supruge bio besan. Stalno je pretio telefonom, u jednom trenutku nekoga je upozorio da to ne radi, zato što može da ga supruga prijavi policiji i da ponovo dospe u zatvor. Da ne bi sada viđao svoju suprugu, pošto je morao da živi, znači, negde, na nekoj adresi, Brane je iznajmio stan u jednom kvartu u Novom Sadu, koji je poznat kao Detelinara. Tamo je živeo i od čega je on plaćao taj stan, čime se on bavio, ja to stvarno ne znam, pretpostavljam da zna novosadska policija, a možda i oni ne znaju, možda je on imao neke donatore koji su ga finansirali, ja stvarno ne znam. Ali ne mogu da shvatim da neko živi u velikom gradu, da ne radi ništa, da se ne bavi nikakvim poslom, znači ne radi ni građevinske poslove, ne radi apsolutno ništa, nikakav posao, a ima pare da plati iznajmljeni stan. Pritom mora da plati režije, da plati hranu i još voli da popije pivo. I sada je najverovatnije počeo da konzumira i druge vrste alkohola. Prosto ne mogu da verujem. To sada puno košta. Nemam objašnjenje, ali ako vi imate neku ideju šta je mogao Brane Skins da radi i od čega da se izdržava, javite mi. Mislim, kroz komentare, naravno. I on je, kao čarobnjak iz Oza, kao Hudini, imao neku čaroliju da ima taj novac i da sve to sebi priušti. U tom periodu dok je trajala ta priča zabrana prilaska njegovoj supruzi i njegovoj tašti, desio mu se jedan peh i stariji sin je imao neki problem sa zakonom i završio je u istražnom zatvoru. Šta se tačno sa tim momkom desilo i zbog čega je on u istražnom zatvoru, to sada nije tema
ove emisije i nećemo o njemu. Mlađi sin je našao neku devojku koja je onako bila poslom vezana za Kinu, zaljubio se u nju i otišao je da živi u Kini, na Dalekom istoku, i živi poštenim radom. I svaka mu čast. Taj Radić je opravdao svoje prezime. Radi na Dalekom istoku i izdržava se od svog rada. Sada, da li je on slao novac mami, ja to sada i ne znam, ali majka Dragana, ona i dalje radi kao spremačica u vrtiću Zmaj. Njena majka Nada je u penziji. Njih dve žive u Rakovcu, u Kneza Lazara broj 56, u njihovoj kući. I njih dve imaju sada dovoljno novca da funkcionišu kao jedna normalna porodica. Naravno, imaju one i problem. Stariji sin je, odnosno unuk, u zatvoru, šalju mu pakete, novac, ali bože moj, dečko je mlad i ima vremena da se popravi i ja sam ubeđen da će on jednog dana biti koristan član ove zajednice i da neće biti kao njegov otac. Šta njegov otac u međuvremenu radi? On počinje sada da preti Dragani, jer je on besan što Dragana sada živi punim plućima, jer na neki način se prolepšala dok je on bio u zatvoru, nije je tukao, nije je maltretirao, nije bila podvrgnuta raznoraznim stresovima i žena je počela da vodi računa malo o sebi. Počela je da se doteruje šminka i sada bivši muž, iako je bivši muž, on je ljubomoran. On nju stalno optužuje u smislu porukama, ti imaš nekog, ti si se zaljubila, a na kraju krajeva šta je njega to zanimalo. On je zapravo bio ljubomoran zato što je ona najzad počela da živi životom normalne žene. I on to nije mogao da prihvati. Nije mogao da prihvati da ona njega više ne voli, da mu ne daje novac, da bi se on napijao. I nekoliko puta, bar po kazivanju nekih ljudi, on je njoj zakazivao sastanke da se oni nađu u nekim kafejima. Da li u Beočinu, da li u Novom Sadu, ja to sada tačno i nisam siguran, ali po nekim pričama, mimo znanja njene majke Nade, ona se susretala sa svojim bivšim suprugom Branetom Skinsom. I ja ne znam koliko puta treba to da ponovim i da kažem, ali ponovit ću 1.000.000 puta. Kada se odredi mera zabrana prilaska nekoj osobi, tu meru moraju da poštuju obe strane. Ne samo ona osoba kojoj je zabranjeno da ona priđe vama, nego ne smete biti ni vi bezobrazne i da prilazite toj osobi. Bez obzira kakvu nameru imate, morate da poštujete odluku suda i da poštujete ugled policije. A Dragana ovdje nije poštovala ni odluku suda, niti autoritet i ugled policije. Ona se nalazila sa svojim bivšim suprugom i pili su piće u kafiću. Da li je ona tada njemu davala i neki novac ili ne, ja to sada ne znam. Ovo je za osudu. I ja osuđujem svaku, žensku osobu koja je izdejstvovala pred sudom razvod od muža nasilnika i koji je dobio meru zabrane prilaska njoj. Ona ne poštuje tu priču, nego sada želi da obnovi neke stare uspomene i onda se viđa sa svojim bivšim emotivnim partnerom, odnosno suprugom. Budite sigurne da će kad tad ta priča da se slomi na vašim leđima. Zato, drage dame, pamet u glavu. Bivši je bivši i nema tu više emocija. On mora da bude precrtan u vašem imeniku. Sada, šta se dešava? U jednom od tih susreta, najverovatnije je Brane Skins i ošamario Draganu, jer nije uspeo da je ubedi da se njih dvoje pomire ponovo, da počnu zajednicu, i ona je odlučila da ga prijavi policiji.
kako je ta prijava išla i da li je uopšte ona zaista otišla u policiju da prijavi i u koju policiju, da li Novi Sad ili Beočin, ja to sa sigurnošću ne mogu da tvrdim. Jer pokazivanju nekih njenih prijatelja, a i komšija, navodno je ona prijavila Braneta, da je on nju uznemiravao telefonom i da je pokušao nasilje nad njom. Da li to zna i njena majka ili ne, ja to nisam mogao da skapiram iz cele priče, ali Brane se osilio, počeo je sve više da preti Dragani. Ona, kako su sada protumačili neki njeni poznanici, najverovatnije da ne bi sekirala svoju majku, njoj ne govori sve. Međutim, to je greška mnoge dece što se ne poveravaju roditeljima. Jer budite sigurni, dragi prijatelji, dok su vam živi roditelji, onda imate i prave prijatelje. Sve ostalo su neke druge kombinacije. Pravi prijatelji su zapravo roditelji. U 99% slučajeva. Sada, pokazivanju nekih njenih poznanika, Draganinih nekih prijatelja i prijateljica, Dragana je počela malo da više konzumira alkohol, to jest popila bi po neku čašicu više. I to se odmah primetilo i na poslu. To što nije ona imala nikakve sankcije tamo gde je radila u tom vrtiću, to je zapravo bila zasluga njene majke, Nade. Jer Nadu su svi znali, svi su je i dalje poštovali i zbog Nade su tolerisali i Draganu. Sada, mene taj Draganin izlet u alkoholizam i tekako zanima. Da li je ona taj porok dobila u onim pauzama koje imaju obično spremačice po vrtićima, kada su slobodne u toj pauzi između smena, i umesto da ode kući, da sprema ručak ili bilo šta, mada su sada njena deca velika, ona nema neke obaveze po tom pitanju, ali mogla je da ode da se odmori, da radi neki drugi posao, da pomogne mama Nadi, mnogo toga. Sada se pitam, da li ona tamo u Sremskoj Kamenici, dok je imala tu pauzu, da li se viđa sa svojim bivšim suprugom, Branetom Skinsom, i da li se zajedno sa njim alkoholisala. To je jako bitno. I naravno, kada se vrati sada posle pauze, na poslu se to odmah primeti i neko je iz vrtića zvao njenu majku Nadu i rekao je: Nada, nešto se ovde dešava čudno sa tvojom Draganom, ona je malte ne svakog dana mrtva pijena. I Nada ju je pitala, kao i svaka majka: dobro sine, šta se to s tobom dešava, zašto se ti napijaš, zašto ne dolaziš sada kući u tim pauzama koje imaš, i na kraju krajeva, kako je to tvoje ponašanje, ti znaš dobro da sam te ja tamo svojim ugledom zaposlila u vrtiću i da te oni izuzetno cene i poštuju, na kraju krajeva i zbog mene, jer ja sam tamo bila poštovana i cenjena radnica i nikad nisam otišla pijena. Sada se ja pitam, da li je rekla svojoj mami: majko, ja pijem od muke, jer prosto me nervira ova situacija koja me zadesila oko razvoda, a evo i sa starijim sinom imam problema i moraš me razumeti. Majka je ko majka sve to saslušala, donekle to i razumela, ali rekla je: Dragana, ti moraš da se promeniš i da prekineš sa alkoholom. Da li je Dragana nastavila da pije krišom kod kuće, ja to ne znam, ali od tog razgovora kada je imala sa majkom, ona se popravila i posle je odlazila normalno na posao i nije imala više tih problema. Ali to ne znači da nije nastavila da se viđa sa svojim bivšim suprugom, Branetom Skinsom. Pokazivanju nekih njenih prijateljica, a bogami i nekih Branetovih prijatelja, oni su se tajno viđali. Šta je bio uzrok jedne njihove svađe prilikom tih susreta, ja to sada ne znam, ali on je navodno pokazao neki vid nasilja prema njoj. I ona je shvatila
da njoj opet preti opasnost od Braneta i da treba da prekine svaku komunikaciju s njim. I rekla mu je da je više ne zove i da ne želi više da se viđa s njim. Tu je Brane sada onako bio generalno potrešen zbog svega toga. Počeo je da joj preti telefonom. Majka je nagovorila ćerku da ona to prijavi policiji. Da li je ta prijava bila uredno zavedena i da li je uopšte Dragana prijavila sve to policiji, ja to sada nisam siguran, ali vreme se nekako odvijalo turbulentno za ove dve žene. Stalno su bili telefonski pozivi od strane Braneta Skinsa, odnosno od bivšeg supruga i od bivšeg zeta. Kada bi mu, znači, Dragana isključila telefon, on bi zvao svoju bivšu taštu Nadu i pričao bi razne gluposti, pretio bi, a mnogi su počeli da pričaju da je on počeo da se nasilnički ponaša i da se napija tu u okolini samog Rakovca. I upozoravali su Nadu i Draganu da povedu računa, da slučajno on ne dođe kod njih, da zaključavaju kapiju, da zaključavaju kuću. Međutim, i sama gospođa Nada, a i Dragana su govorile, ma on nema hrabrosti da dođe sada, mi se njega i ne plašimo. To je zapravo više govorila gospođa Nada. Rekla je, ma kakvi, ja se njega ne bojim, on ne sme da dođe, čim bi on došao ovde kod nas u blizini kuće, ja bi pozvala policiju i on bi završio u zatvoru. Komšije ko komšije, one su ćutale. Videle su da tu nešto ne štima, ali ako one tako smatraju, u redu je. I Nada je bila omiljena kod svih u komšiluku i tog dana, zapravo 18. februara, bila je nedelja, ona je posle podne otišla kod svoje komšinice da bi kafenisale i pričale. To je bilo negde oko 17 časova. Tamo su igrale i karte, to je onaj tablić, pile su kafu, pričale su o raznim stvarima i Nada je krenula kući, onda ju je komšinica vratila, ajde da popijemo još jednu kaficu. Nada je prihvatila i to se, boga mi, produžilo neka 2,5 sata. I negde oko 20 časova gospođa Nada ide svojoj kući. Pozdravlja se sa komšijama, odlazi i ubrzo posle toga komšije čule su neku galamu u njihovoj kući, bar im se tako učinilo, ali to je jako kratko trajalo i posle toga nisu više čuli ništa da se dešava u komšijskom dvorištu. Samo 15 minuta posle toga, tišinu, zapravo noćnu tišinu mirnog Beočina zaparale su policijske sirene i sirene hitne pomoći. I zaustavile su se upravo na adresi Cara Lazara broj 56. Policija dolazi. Ulazna vrata su poluotvorena i odmah ispred, znači, vrata policija zatiče i loku krvi. Kada su ušli unutra, videli su i beživotno telo gospođe Nade Četnik, koje je takođe bilo obliveno velikom količinom krvi. Policajci su smatrali da je taj koji je prijavio, a predstavio se kao bivši zet, da je još uvek negde najverovatnije sakriven u dvorištu. I odmah su se rastrčali i počeli su malte ne pretres dvorišta i okolnih zgrada, dok je hitna pomoć pokušala da ukaže kakvu takvu pomoć gospođa Nadi, međutim samo su mogli da konstatuju smrt. U tom trenutku jedan od policajaca je pošao na sprat kuće i kada je ušao, imao je šta i da vidi. Dva tela su ležala u lokvi krvi. Odmah je pozvao kolege i rekao je, ovde gore ima još dva leša. Kada su ušli policajci i hitna pomoć, zapravo oni su videli da Branislav Radić leži
pored svoje mrtve supruge Dragane. I shvatili su da on nije mrtav, nego da je živ, ali da je zbog prevelike konzumacije alkohola prosto u nekom polusnu. I ležao je onako pored svoje supruge i prebacio je jednu ruku preko njenog ramena kao da ju je zagrlio. U toj ruci je držao i nož kojim je ubio svoju suprugu, a pre toga i taštu. Međutim, kasnije će se ustanoviti sledeće. A šta se zapravo desilo? Dok je gospođa Nada bila kod svojih komšija i dok je ispijala kaficu, Branislav Radić je ušao u dvorište kuće gdje je nekada živeo i pošto su ga psi poznavali, nisu ni lajali na njega. Bilo je zapravo u dvorištu 4 psa. Oni su se faktički radovali njegovom dolasku. On je prošao pored njih, otvorio je ulazna vrata, ušao je i izašao je na sprat kuće. Tamo, u spavačoj sobi, našao je i svoju suprugu. Došlo je do neke rasprave između njih odmah, pa onda i do svađe, i tu je Brane Skins nožem usmrtio svoju suprugu tako što ju je nekoliko puta uboo u predelu srca. To je bilo negde oko 19 časova. Onda je skoro celih sat vremena, sve do 20 časova, dole ispred ulaza čekao dolazak svoje bivše tašte Nade. I kada se Nada pojavila na vratima, on je odmah napravio iskorak, prišao je Nadi i zario joj onaj isti nož u njeno srce. Znači, nož kojim je pre toga sat vremena ubio njenu ćerku, sada je presudio i Nadi. I bio je u rukama istog dželata. Zapravo, u rukama Branislava Radića. I jadna gospođa Nada ne da samo nije bila u stanju da pokuša da se odbrani, ja prosto nisam ni siguran da li je uopšte bila svesna da je ona u tom trenutku ubijena. Jer taj prvi udarac koji se desio dok ona još nije faktički ni upalila svetlo, bio je smrtonosan i bio je pravo u njeno srce. Ova žena je na mestu bila mrtva, isto kao i njena ćerka. Zatim je Brane Skins uzeo svoj telefon, pozvao je 192, zapravo dežurnu službu policije Beočin, i prijavio je, rekao je: ovde je Branislav Radić, upravo sam u kući svoje tašte, u mestu Rakovac, u ulici Cara Lazara, broj 56, i ubio sam svoju taštu. Dođite po mene. Prilikom prijave, da li od uzbuđenja ili zbog velike količine alkohola, on je zaboravio da prijavi da je ubio i svoju suprugu. Kada je policija došla i videla telo nesrećne Nade, oni su mislili da je Branislav posle ubistva pobegao i zato su počeli onu pretragu domaćinstva i dvorišta. Nažalost, ispostavilo se da Nada nije jedina žrtva, da je stradala na identičan način i njena ćerka Dragana od ruke istog čoveka. Čoveka koga su one poštovale i volele. Na kraju krajeva, da ga Dragana nije volela, ne bi bila toliko dugo sa njim u braku i ne bi mu rodila 2 sina. I prosto ne mogu da shvatim odluku ovog čoveka da izvrši ovakav strašan zločin, zapravo dvostruki femicid, i da ubije baku i majku sopstvene dece. To je za svaku osudu. Policija ga je privela, tužilaštvo je odredilo pritvor do 30 dana, uzeli su mu i izjavu, zapravo pokušali su da mu uzmu izjavu, međutim Branislav Radić se branio i brani se ćutanjem. Zapravo, ono što je uradio i ne može se objasniti
zašto je urađeno. On možda i nema šta da kaže. Sve se vidi 1/1. On je dvostruki ubica i tužilaštvo mu je odredilo član po kome će biti gonjen i po kome će mu se suditi. A to je član 114 stav 3, gde je predviđena najmanja kazna 10 godina, a može biti osuđen i na doživotni zatvor. Sada, koja će visina kazne biti, ja to ne znam, ali s obzirom da se radi o dvostrukom ubistvu i da je ovaj čovek imao i zabranu prilaska svojoj supruzi, to je otežavajuća okolnost, mislim da će kazna biti zaista stroga. I trebalo bi da bude stroga da bi stimulativno uticala na sve ljude koji pomisle da dignu ruku na bilo koju ženu. Motiv ovog zločina za sada nije dovoljno jasan, pošto se ubica brani ćutanjem, ali ja mislim da je kod njega duboko bila povređena njegova skinhead, ta sueta, i da je on odlučio da ubije ženu koja ga je faktički izdala, odnosno prijavila policiji. Možda on to tako doživljava. To što mu je rodila 2 predivna sina, to njemu najverovatnije ništa i ne znači. Jer da mu je to značilo od samog početka, znači stupanja u bračnu zajednicu, on ne bi više razmišljao kao klinac, nego bi počeo da razmišlja kao pravi čovek i našao bi neki posao. I prosto mi nije jasno zašto žene trpe parazite. Ja razumem da neko ima preveliku ljubav prema svojoj deci, pa trpi dete parazita. Mada mi ni to nije shvatljivo. Ali da neko trpi muža, krpelja, koji mu pije krv čitavog života i na kraju ne da mu je pio krv kao vampir, nego mu je uzeo zadnju kap krvi, ne samo njemu, odnosno njoj, nego i njenoj majci. Znači, ova devojka, kada je bila devojka i kada je odabrala svog partnera, najverovatnije da nije ni mogla da pretpostavi u tom trenutku da uzima dželata, ne samo sopstvenog dželata, nego i dželata svoje majke. I nije ona likvidirana te večeri. Ona je ubijana 28 godina. Gledajući sve ovo o Branetu Skinsu, ja prosto ne mogu da nađem nikakav pravi motiv zašto je on ovo uradio, jer kao što sam rekao, on se i dalje brani ćutanjem, ali mogu samo da pretpostavim da je u njegovoj glavi jednostavno nešto puklo i on je postao čovek koji ne može da se popravi, pre svega zašao je u neke ozbiljne godine života, on ne može više da postane sada neki dobar zanatlija ili bilo šta, da bi sada radio u životu, jer prosto za neki početak je bilo kasno i on nije bio faktički ni za šta. I njegova jedina slamka spasa je bila u stvari Dragana. I verujem da je na tim sastancima koje je on imao s njom, on je pokušavao da je ubedi da se njih dvoje pomire i da ga ona primi nazad u kuću. Jer siguran sam da i tamo gde je stanovao, da nije imao novac da plaća sve to i da je ostavio ko zna kakve dugove. Sad, kada ga je ona odbila i kada je rekla ne, mi više ne možemo da živimo zajedno i kada mu je još zablokirala telefon da ne može da je zove, ja mislim da je on shvatio da je sada u jednoj bezizlaznoj situaciji. I nije planirao on savršeni zločin u smislu iz neke strasti ili iz neke ljubomore prema Dragani. On je hteo da na ovaj način se osveti i Dragani i svojoj bivšoj tašti i to je potvrdio samim pozivom što je on pozvao policiju
i što je sačekao dolazak policije pored Dragane. On je jednostavno došao do zaključka da će njemu izricanje doživotne kazne zatvora biti zapravo spas. Imaće šta da jede, imaće toplu sobu, imaće gde da spava, znači ima lekara, ima redovne lekarske preglede ako je bolestan i u sklopu KPZ-a tamo ima i starački dom kad baš omatoriji izlapi i on je shvatio da je možda i najbolje da ode na doživotnu kaznu zatvora nego da negde crkne gladan pored nekog kontejnera i u nekom kijametu usred zime. Ja mislim da je Brane Skins ovo uradio smišljeno i da sud treba da mu donese najstrožu kaznu koja je propisana zakonom Republike Srbije i da ta ista kazna treba da bude opomena svakom čoveku. A takođe mislim da bi trebalo da se uvede posebno odeljenje policije koje će kontrolisati sve nasilnike u porodici i da se uvede registar nasilnika u porodici, kao što se predlaže za pedofile i za silovatelje, jer nasilnici u porodici su nepopravljivi i njima je potrebno lečenje. I ti timovi policajaca moraju da imaju i diplomirane psihologe. I sa tim ljudima treba da se radi. I oni redovno treba da se javljaju kod policije u tom odeljenju na informativne razgovore, kako im bude određeno. Znači, da li na 2 nedelje, da li na mesec dana, da li na 3 meseca. I ako se primeti neka devijacija, da im se odmah odredi mera obaveznog lečenja ili obaveznog pritvora. Jer ako smo imali slučaj da jednog silovatelja stavimo u zatvor zbog preventive, što će možda, ne daj Bože, ponoviti krivično delo silovanja, zašto ne bismo i nasilnike stavljali u preventivne zatvore dok se ne izleče i da komisija odluči da li su oni spremni za zajednicu ili ne. Jer ovo što je uradio Branislav Radić nije samo uradio sebi i svojoj porodici. On je uznemirio čitavu javnost. O ovome se govori u celoj zemlji, od Vranja do Subotice. I baš zbog ovakvih slučajeva mnoge žene se odlučuju da ne prijavljuju nasilje u porodici. Žene, naprotiv, budite hrabre, prijavljujte svakog nasilnika i budite sigurne da su vaši muževi nasilnici bolesni, da je to bolest i da tu nema popravke izvini maco, neću više. Čim bude popio čašicu više, ponovit će isto što vam je uradio i bezbroj puta do sada. Prebiće vas i to će se završiti onog trenutka kad bude odlučio da vas ubije. I zato ja vam sada kažem, moramo se uozbiljiti i da ove ljude posmatramo kao jednu društvenu anomaliju. Isto kao što su pedofili, večiti povratnici, kao što su silovatelji, večiti povratnici i nasilnici u porodici su večiti povratnici. I zbog toga, još jednom, znači za kraj emisije, kažem stop nasilju nad ženama i stop svakom vidu nasilja. I o ovome nemam više šta da kažem, osim da vas zamolim da o svemu što imate, kao i dosad, kažete u vezi ovoga u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.